jedna od opsežnih akcija koja je trajala skoro dve godine, sada je pri kraju. 10 vinskih puteva u Srbiji je obeleženo saobraćajnom signalizacijom, stavljeno u karte, indikativne karte koje turistička organizacija štampa i deli posetiocima, odnosno zainteresovanima, besplatno. Naravno, postoje i neke druge detaljnije publikacije koje nude i više informacija, ali uz pomoć indikativne karte, uz pomoć već postavljene turističke signalizacije, od Palića do Župe, od Valjevskog vinogorja do Negotinskog, vi se možete vrlo dobro snaći, pronaći mesta gde vino nastaje i doživeti ne samo ukus, aromu i draž onoga što boca krije, onoga što su vinogradari, kako oni to obično kažu, spakovali od sunca, zemlje i naše prirode, već možete doživeti i čuti interesantne priče, ponekad istorijske događaje i legende, ponekad istoriju nekog kraja, istoriju manastira koji se u blizini vinograda nalaze, saznati nešto o prirodnim odlikama toga kraja, zato što vinogradari uvek dobro znaju i čuvaju te tajne i prenose ih sa kolena na koleno, prenose ih i onim posetiocima koji tamo dođu. I sve to želimo, očekujemo i imaćemo priliku da upoznamo i na ovom sajmu vina.